Dobar dan. Dobar dan. Šta je bre ovo? Tepih. Kakav tepih? Kineski tepih. Ma to je neka greška, čovječe. Ja nikad ne radim sa greškom. Jesi li ti Popadić? Jesam, Dragiša Popadić, da. Milo mi je, ja sam Ramadan, autoprevoznik sam ovaj. Slušaj, to je neka zabuna. Ja jesam Dragiša Popadić, ali nisam lud da kupujem kineski tepih. Znači, ja sam lud. Ba ko je to rekao? Pa tako ispada. Slušaj, druže autoprevozniče, ja bre nemam pare da kupim jednu običnu seljačku krparu, a kamoli kineski tepih. Druže, zašto ti stalno vršiš pritisak na mene? Ko bi? Ja? Ne, nego ti. Hoćeš ti ovo da potpišeš ili nećeš da Ma neću, potpišeš? ne pada mi na pamet da... Dajte to. Izvolite, drugarice. Emilija. Slobodni ste. Spusti ga dole. Znači ovo nije bila greška. Jeste greška. Trebalo je da kupimo onaj veći.